Evo ih. Svaka čast, radnici komunalca. Krenuo za vodu. Bravo. Dobro. Ovo je bilo ono... Da ste vi živi i zdravi. Sve ostalo imaju robne kuće Beograd. Ovo je bila modna kuća 1. maj. Ovo je bio dom armije. Ovo je bio dom kulture. Desko je to pravio. A ovde je bio njegov hotel. Znate da su prozori bili D i P. Desko Petrović. Taj arhitekta je znao čovjek šta treba da radi. Sad kad bi nešto radili, bilo bi jednostavnije. A ovo... Evo ga, besplatno punjenje mobilnih uređaja. Grad Pirot. Bravo. Dobro. To je trg gde sad, levo ili desno. Kako biš ono... A kuda sad? Kuda da krenem? Idemo desno. 23. 7.52, ja se onda izvinjam, ako je 23, nemam pojma. A zar je važno?